Veliki pozdrav, moji dragi šminkeri. Dobrodošli na moj kanal. Ako ne znate, ja se zovem Ana i za one koji nisu upućeni, ja najčešće snijem neke beauty stvari i neke moje lične preporuke. Mada snijem neke vaše pitanja i tako to. Uglavnom, u današnjem videu za vas imam 15 stvari ispod 500 dinara ili 100 dinara, koji se mogu naći u drogerijama kao što su Lili i DM. I neki proizvodi možete naći i u bilo kojoj parfumeriji, naprimjer to su stvari od Golden Rose. Golden Rose, tako da možda možete naći i u Liliju, za DM nisam sigurna, ali u Liliju mislim da možete naći. Pa, hajme da počnemo. Prvo ću krenuti od najskupljih proizvoda koji sam je izabrala, a to je Neveno balzam od Crystal Derm. Nisam sigurna da li on košta 500 ili možda 500 do 550 dinara, ali ja sam zaista njega morala da stavim, vidjeli ste ga u mojim, dosta mojih favorita i neki od ovih proizvoda. Tako da, meni se ovo zaista sviđa, pa ako bude ne, ako ovo zaista ne košta 550 dinara, možda košta 600. Izvinjavam se, nisam sigurna za cijenu, ali zaista moram da spomenem u tom nekom cenovnom rangu. Sljedeći proizvod je dezodorans, koji je savršen. To je CH RU Black Beauty. Preporučujem baš ovaj. Ovo sad ima 50% popusta, odnosno free plus, gratis. Ne znam što sam ne sad rekla, ali ok. Znači, to je dezodorans koji, izvinjam se što račkam kosu, koji je meni jedan od najljepših mirisa. Tako da zaista njega preporučujem, koji jednostavno ne zna koji da uzme dezodorans prijateljici ili sebi, ili nekoj svoj dragoj osobi. Ja ovo zaista preporučujem i ovo je baš dosta unervezala miris, sviđa se i mojim drugaricama, a i meni. I moje mami. Tako da, eto, idemo sad na proizvode za lice, pa ćemo onda, u stvari, evo još jedan mako, da, je Oil Based Nail Polish Remover iz Lilija drogerije, ima 150 ml, ako što vidite, ne vidim još najbolje, sad, rezultate smo došli, otprilike, ostalo nam je ovoliko. Ne troši se uopšte toliko brzo, jako je malo potrebno da zaista skinete šljokice, najobičniji lak, da stavite 3 sloja laka, skinut će vam odlično, možda sa malo više acetona, ali ipak će jako dobro skinuti. I odlično skidi crveni lak, naravno crveni lakovi su najgore za skidanje, to morate da znate i znate. Tako da, ali ovaj to zaista, zaista odlično skide, tako da ovaj aceton ja preporučam. Idemo na lice, odnosno sad smo ovdje malo bili na telu, da, ovo je baš lice. Imam Balea Wash Gel, imam i full size i mini pakovanje, naravno ja kad ima neki proizvod u mini pakovanju ga obavezno kupim i onda te kupim full size, nekako tako lakše mogu da isprobam. Tako da, znači, to je ovaj tu wash, ali on je skoro već potrošen, pa sam već u rezervu kupila ovo, izvijem se laka, pa sam već kupila ovo full size pakovanje, nadam se da vidite. Mislim, bitno je da mi, neko mi je rekao da moja jedna drugarica, pošto ona mene prati, kaže kao, Ana, ti ovako pokažeš, bio neki fashion haul ili tako nešto, pokažeš ovako farmici i pitaš da li vidimo. Ja imam tu neku naviku da pitam da li vidite, ne znam nija zašto, ali eto. Mislim da vidite kroj tih farmerki, da vidite natpis što ovdje piše. Eto, zbog toga. Ovo je sad neka i navika. Ima jako lijep miris. Smo otišli u drugu temu, ne znam. Ima jako lijep miris, piše ovdje lotos, cvjet lotosa, s ekstraktom lotosa za normalno i mešovitu kožu. Blago čisti i osvežava i zaista ono što piše ovdje iza, to i radi. Idemo na još jedan proizvod, to je Balea Again Makeup After Pads. Ovo je za vodootpornu šminku. Ja sam kupila samo zbog mama, pošto ona ima jak problem, pošto koristite kreone i to nikako ne može da skine lepo.
naravno ne starinski, pa skida sa Božom rukavicom. Mislim, nije to meni starinski, ali zaista treba je dosta vremena da skinem, a opet ne skine sve. Tako da sam ja kupila ovo i to ovdje trošimo. Ja kad se šminkam nekad za neke tutorijale. Ovo je, znači, neće sad. Možda mi nerviraš. Evo, ovako to je kao, ovako tu ferčić i on, znači, kad ga stavite, on se totalno onako naulji, ispusti to što treba i super je. Balea, tu feri za skidanje šminke. Sa uljem ima 50 komada, tako da ovo traje 100 godina. Sad idemo na šminku. U stvari, ajde ovako, prvo ćemo da pređemo lakove. Imamo Essence The Gel Nail Polish, meni su ovo najbolji lakovi, ubedljivo. Ovako izgledaju. Ja imam boje, međutim ja bi uzela sve te boje, pošto su sve prelepe i sve mogu lijepo da se ukombinuje. Imam ovu crvenu, 14 Do You Speak Love, imaju jako lijepo imena. I imamo broj 24 Indian Summer. Za sad imam samo ove dva, međutim planiram neke lavande ljubičaste, neke divne zaista nijanse imaju. Ja sam preoduševljena, za 10 dinara ovako dobar lak koji mojoj mami je trebao jedno dve nedelje, ali bukvalno, tako da najbolji lak. Nije baš dve nedelje, jedno nedelje dana sigurno traje i malo više. A pošto ja jako pratim trendove, kao što znate, ja volim i da jednostavno izmatiram moje naktiće, a to radim u Golden Rose Matte Top Coat. Ovako izgleda. On je jedan jedini matte top coat od Golden Rose i iskreno jedan je najboljih top coata koje sam ja do sad probala. A probala sam pa poprilično dosta, pošto jedno vrijeme to mat nokti su bili totalno in, pogotovo yes, za jesen, tako da, ovo preporučujem. I sad prelazimo na šminku, mislim da da. Prvo ću za lice šminku da pokažem, da. Imamo Essence Matte Blush u broju 10 Peach Me Up. Nisam sigurna, možda ste ga bili u nekom favorites video ili kako god. Koristimo ga i ja i mama. Divna, divna, divna peach nijansa, kao što mu ime samo kaže. Malo sam ružno sočila, ja se zaista. Izvinjam, naravno, nije baš ovoliko jaka. Kad se nanese, je savršena. I tapla vam preporučujem. Ja sam sremenila, mislim da košta nekih 450 dinara, tako da su super u cenovnom rangu. Ja ništa bukvalno nisam rekla koliko košta. Rekla sam ovo 200, ovo košta isto nekih 200 dinara, jer ovo košta nekih 30, nisam sigurna stvarno za ova mini pakovanja, ali ovo znam da košta nekih 200 dinara. Ovaj top coat je koštao 250. Ovo košta isto nekih 120 dinara. 120-30 dinara. Pa ovo, ne znam, regularna neka cena je nekih 200-300, 150. Nisam sigurna, zaista, za neke proizvode. Dobro. I imamo korektor od Essence Cover Stick, kako god da se zove, ovdje što piše. Vi znate da imamo u broju 06 Cover Matte Ivory. Cover? O Bože. Divan korektor. Mislim da ono košta nekih 300 dinara. 250-300, tako nešto. Smiješno zaista. I imamo nešto jedino za oči, a to je She Stilizen u broju, ne piše, to je Eyeshadow Duo, tako se zove. Ima, mislim, 2-3-4 vrste. 2-3-4. Zaista ne znam koliko ima vrsta. Ovako izgleda. Dosta sam ga koristila i u videima ste mogli da vidite ove divne, divne, prolećne letnje nijanse. Ove dve ovdje. Zaista, zaista divne nijanse. Preporučujem She Sink, je zaista malko se truse, međutim odlične su. I sad idemo na dva labela imam. Imamo Vegan Skizzly Balm, She Butter i Calendula.
ima 10 grama. Ovo je iz Srbije proizvod. Ja sam ga... miriše na naranđu. Znači, omiljen miris. Bukvalno. I u ovom proizvodu želim da vam snimim neku kratku recenziju, pošto ja mislim da to zaslužite. Ako ne, neću puno govoriti o ovome. Osim da je super. I preporučujem, košta nekih... ja se izvinjam. Kad nam upadne dlaka. Izvinjam se. nekih 170 dinara nije najjeftiniji proizvod, ali meni je super. I u DM-u sam ga kupila. I još jednu labelu iz DM-a, to je Balea Melon. Izgleda. Ne ostavlja boju, miriše predivno na lubenicu. Preporučujem, lijepo hidrira usne, a košta 120 dinara. I ovo je pisalo da je limitirana kolekcija, zaista ne znam da li je i dalje tu. Kupila sam pre nekih nedelju dve, tako. Imamo jednu olovku. Imamo Golden Rose Matte Lipstick Crayon u broju 10. Golden Rose stvarno možete kupiti u bilo kojoj knjižari. U bilo kojoj... kao su... drugi... mislim, ima u Liliju, ja mislim. Ali gde najviše imate izbora, to je u bilo kojoj parfumeriji koju imate blizu. Evo kako izgleda. Divno, divno, divno. I videli ste dosta puta na mojim usnama u vidima. Izvijem se, u vidima, mislim, na početku moje YouTube karijere. Tako da, ovo mi je zaista divan proizvod. Tako da, eto. Imamo dva sjaja, ajmo da završimo sa Golden Rose. Imamo Golden Rose Ultimate Color Lip Gloss u broju 14. Ima ovo slatko lepo pakovanje. Ovo, sad ću vam svočujem. Ima ovu najobičnu čekicu, dosta je savitljiva, koliko to može. Evo ga, ovo je nijansa. Divna, divna postoja, ona je ništa posebno, mada sjaj je zaista. Ok, međutim, onako, nije toliko ni sjajan na usne, malo onako, malo kao da je mat. Možda je to do neke formule, zaista nema pojma, ali zaista javličan. I zadnji proizvod je Essence XXXL Shine Lip Gloss. Evo ovako izgleda. Ne znam šta je ovo. Neke rupe. I neke rupice su se pojavile. Ne znam. A da, to nije korišteno dugo. I ima ovu odličnu, tako da podsjetit će vas da zatvorite pakovanje. Ova četkica je fenomenalna. Znači, pogledajte ovo. Ne znam da vidite. Lijepo. Znači, i divan, divan sjaj. Sad se baš ne vidi lijepo. Ja. Lijep je. Znači, divan. Znači, pogledajte ovu četkicu. Totalno je savremena četkica. I ovo je broj 04 Rising Star. Divan, divan sjaj i preporučujem. Ja ovdje sve preporučujem, jer su ovo zaista 15 proizvoda koji su zaista odlični, ispod su 500 dinara, međutim zaista rade svoj posao, tako da ide su 1000 dinara. Mislim, zaista nije bitna cijena proizvoda, ako je taj proizvod dobar, ako je ishvaljen vamo tamo, međutim i ti, kažem, ishvaljeni proizvodi nekad i zaista i nisu najbolji. Ali eto, ovo su proizvodi koje vam ja preporučujem. Naravno, zavisi od vas šta volite, koje boje volite, ovo ono. Ali ja mislim da sam vam pomogla u izboru možda nekih poklona ili nekog izbora za vas. Ljubim vas puno, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Subscribe-ite se, lajkite ovaj video ako vam se sviđa. I obavezno dole komentarišite. I da, za onaj specijal ja i dalje spremam, međutim želim da to bude nešto korisno. Ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Veliki pozdrav za vas.